I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas nastavljamo Minecraft. Unapređujemo svet i svašta. Evo ga. Sad idemo prvo da skupljamo hranu. Dođi svinjo. Dala mi 3. Opa. Svinje bogate. Najjače. Idemo da se bacimo na ubijanje ovaca i svega. Zalazi sunce. Idemo malo da rudarimo. Odoj, neće se popne, tako. Ne, tako. Idemo. Što sam ovdje kopao. Nastavit ćemo ovdje da kopamo. Da nađemo ugalj, da prosvetlimo kuću. Da... Je li ovo ugalj? To jeste! Ljudi, našli smo ugalj. Napokon. Tako. Šta mislite ljudi, imam dosta ovog uglja? Ja mislim da nije. Nije dovoljno. Treba će nam i da osvetljavamo ovaj put kud kopamo. Čim sam vidio nešto crno, odmah sam pomislio da je ugalj, a i bio je. Gledam i baš sam. Ljudi, mrak je. A ja. Mora se bijemo. Pauk. Uždalje. Ajde. Uj, beba zombi. O, vidi ga. Beži. Imam pola srca! Ljudi, ovo je napeto. Ja sam mislio da ovo neću morati da pojedem, ali kao što vidite, moram. Otišli su. A kako? Ne! Uđi. Ne, ušlo mi u inventori. Joj, ljudi, u pomoć. Ubite me, treba zombi! Ljudi, ne verujem da sam umro. Sad moram ponovo da rasporedim stvari. Ja ne verujem. 2 mača? Šta? Kako 2 mača? Ovako. Šta će mi ovo? Ovo je neverovatno. Još neko tu. Creeper, beži. Prš tamo, ajde, prš tamo. Vidi ga. I jao, ljudi. Jel otišao? Moram brzo zatvorim kapiju. Aj sad uđi. Aha, aj sad uđi. I u ljudi. Ja ne verujem. Kako je malo falilo opet da umrem. Ljudi, izvinjavam se da sam umro. Ne znam, nisam vidio da je tu beba zombi. Moramo da pojedem.
Izvinite ljudi. Aj pukni. Aj probaj da pukneš. Pa ću te ubiti. Moram otvoriti kapiju. A puko je. Joj! Joj ljudi. Ubit ću se. Na marš. Joj ljudi, puko mi je creeper. Imamo paukščino jedna. Ljudi. Morat ćemo po danu. O kako? Gde su monstrumi? Gde su? Sketengon. Creeper. A nema nikog. A kako joj? Ljudi, morat ćemo da... Ne znam, ljudi... A tu! Vidi ga, retard. Sad te više nema. A ja mogu sada bar da prespavam? Ne verujem da mi je creeper pukao. Joj, ljudi. Mislim da sam vidio još jednog creepera. Morat ću idem da ga bijem. 2 creepera. Joj, 2 put mi je creeper pukao. Kako pukao. Beži. Ju, ljudi. Ne znam, napadam. Idem sekirom. Sekira je jača. Tu. Dobre. Dead. Da si mrtav. Oj. Ljudi, ovo je napeto. Mrtav. Jao, ljudi, sad moram popuniti ovu rupčagu koju mi je creeper napravio. Cveće mi je uništio. Ne, cveće mi je uništio. Jao, ljudi. Ovo nikako nije dobro. I ovdje je puko. Ne verujem. Ne verujem da je i ovdje puko. Ovo je neverovatno. Meni ako svet preživi, ja ne znam. Vidite ljudi koliko ja nemam sreće. Ko da ne znam da igram Minecraft. I ovi creeperi. A kako mi eksplodira buraz? Bio sam udaljen 50 metara. Nema veze ljudi. Popravit ćemo mi sve to. Ne brinite se, bit će sve kako treba. Samo se vi ne brinite. Ona! Ne, nemam onaj otvor. Moram da odronim. Sad, opa. Evo ga. Sad idemo nazad kući. Da popunimo sve te rupe. Znači, ne verujem. A nema veze ljudi. Evo, popravka. Popravljamo. Evo ga, popravili. Popravili smo. Ne.
Ne, ovo ljudi nije bilo ovako. Znači bilo je ovako. Onda bam, bam, onda bam. Čekaj. Ovdje je okej. A ne! Ljudi, ovdje sve pobrka. Ne do jedan! Joj, ljudi moji, ovdje je sve pobrkano. Zbog glupog creepera. Eto zašto je sve pobrkano. Sad moram praviti novi fence. Di se ja zabijem, ja se zabijem. Morat ću da pravim nove ograde, joj. Nove ograde i kako se zove gate, onaj, šta je već. Ljudi, to bi bilo to, ne bi, zazam vas. Idemo da kopamo drva. Ne, ovo je džungla, joj, ovo je džungla. Nisam znao da imam džunglu, brate. Nisam znao da džunglu imamo. To opet zalazi, ne, dobro je. Idemo u lov na drvo, u lov na drvo. Hopa. Ljudi, idemo da cepamo drva da bi napravili ove ograde i ono, ogradu za otvaranje. Gate onaj. Ograda, ne. Vratanca. Treba će puno drva. Tako. Ljudi, mislim da je ovo dosta drveta za vrata. Mislim, ne za vrata, za fence, gate i za fence, to je za ogradu i vrata od ograde. 15 drva mislim da je dosta. Ja sam zaboravio kako se pravi. Čekaj. Ne, ovo je chest. Pretvorim ja sve ovo. Mislim da je ovo dosta. Ovo ćemo da izbacimo. Treba nam ovako par stikova. Sad ovo spojimo. I sad ovo ovako. Tako. Evo ga. Ovo nam je dosta. I sad ovo zamenimo. Čekaj. Morat ću da izbacim. Ovo spojimo ovako. Spojimo. Sad ovo ovako. Ovako. Please. Fence gate. Je to? Jeste. Sad onaj fence treba da aha, tu je. I da napravimo samo još jedno napravimo još
Još jednu tu ogradu stavimo je tako. Ne tu, joj! I evo ga ljudi, sve je popravljeno. I sve ćemo staviti u sljedećoj epizodi. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako ja sam, stavite like i subscribe. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav.